Zimska pesma. Zima, zima, e pa šta je? Ako je zima, nije lav. Zima, zima, pa neka je. Ne boji se ko je zdrav. Hajd napolje, momak, ko je? Tamo veje krupan sneg. Viš, eno onde. Navejo je čitav bedem, čitav breg. A šta može zima meni? Šta mi može? Šta mi sme? Nek mi nosić pocrveni, eto to je sve. Seka zorka, nemoj stati, tvoj nek bude prvi red. Sad ćemo se zagrejati, čučni samo na taj led. Gle sad žive železnice, to je trka, to je let. Zbogom ptice, krilatice, naš je sada ceo svet. Napisao Jovan Jovanović Zmaj.